I počnemo ljudi, ja sam Mihajlo Veličković, a u današnjem klipu kao što vidite igramo Minecraft Pocket Edition. Vidite kako smo cool, a? Ali smo lepi, a? Vidi kako smo lepi. Beži! Ti glupaču, dođite beži! Od ljudi došao je još jedan creeper, evo ga! Đubretar, moj brat se zove. Okej. Napadimo ga. Otkrio je lavu koju sam ja prvi bio otkrio, ali baš me briga. A zato sada sve moram iz početka da lavu pregrađujem. Evo ovako. Ali dobro mi nije oštetio ni kuću. Za malo ljudi, jeste vidjeli? Za malo da uskočim u lavu. Borio sam se da uspijem da sve zatrpam, ali glupi creeper. Kako je mogu da eksplodira kad sam bio odaljen od njega? Evo ovdje sam stajao ljudi, ovdje, on je tamo. I onda je sve propalo u propalit. Gdje si kravice? Nazvat ćete... Jesi muško? Pa kravice su u stvari samo ženske, ali... Ajde, ti ćeš da se zoveš Milka. Može Milka? Onda može Milka. Ajde, vidimo se Milka. Ljudi, to je Milka. Vidite ljudi kako imamo lep bazenčić. Tu. Vidite naše lepe ovce, desite ljudi, kako ste mi, lepe ste mi, okej, super, doviđenja, ćao. Znači, to je bio naš brzi razgovor sa našim lepim ovčicama. A sada idemo da ih nahranimo sa zdravim semenkama američke pudlice. Znači, idemo da vidimo da li je poraslo i sve je ljudi poraslo. Nema šta nije. I joj, dobro je. Ne, zašto si bi to uradio? Zašto? Okej, ovo je sve poraslo. To je prelepo. Okej, sad imamo sve semenke koje nam trebaju da popunimo ovo. Hop, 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 hop. Evo ga semenče, hop, hop, hop. I to će biti dovoljno za ova 3 reda. Imamo 17 semenčica, imamo 17 ovih pšenice. To je dovoljno da nahranimo one ovce, jer moraju da se pare, pa mi da dobijamo... Samo ljudi sekundu. Žao mi je što nema facecam, ali bit će, samo ne znam kada. Kad budem hteo ljudi, znači strpite se. Vjerojatno želite i facecam i sve. Red, ajde ti i ti. Ti i ti. Okej, ti. I ti i ti. Ne mogu da im dajem više. Ti i... Oj, ti moraš. Okej. Se pare. Okej, bre, ajde. Razlaz. Ajde, ovčici. Ti. Bravo! Ti bih htio da ideš sa mnom. U stvari, ja bih htio da ideš sa mnom. Da možda spenje. Ajde. Kao velika ovčica. Dobro, ti ćeš tu da ostaneš. Nećeš sa drugim ovčama. Tebe ćemo da zovemo... Može...
Beli. Bela. Bela. Može Bela, može. Vidite, ljudi pristaju. Bela. Lepo ime, lepo. Lepo ime za Belu. Ok. Sada šta ćemo da radimo? Nije još prorasla, šteta. Idemo da namamimo još krava. Ajde, ponit ćemo sve ovo. Ništa ne gubimo ako ih malo nahranimo. Ajde, kravo, desi. U ljudi, ja sam ih pobio sve. Tamo mi samo Milka stoji. Pa ljudi, evo je kokoška. Ona nam sad ne treba. Ali ajde, unećemo na kuću. Samo dodamo jedno seme. Evo ga. Sad ova očica ide u našu kućicu. Ajde. Tebe ćemo zovemo Belo Pero. Može, ajde. Belo Pero, ajde. Dve. Lepo. Dobro, zatvaraj. I ovdje tepih. Ej. Nismo napravimo prostoriju. Kako ste mi smrdljivi tako. Bela Pero, a? Imam taman da vas parim. Hop i hop. Parite se. Ja, bit će malo pile. Ajde. Vidite dole. Napravit ću im jednu malu dole. Ispod moje kuće je lava. Ova lava je nešto najgore što mi se ikada desilo i pogodite šta ću sada da uradim. Idem da je tako lepo izgasim. Sad ćete da vidite. Tako, ovdje sam izgasio, zato i dalje ispod moje kućice. Daj mi, nemam ni semena više. Idite, pizdu materinu. Ti kokoške. Da mogu da ih uguram. Jedna je ušla. Odlično, još samo druga. Samo da se okrene. Da ne mogu ovako da je gurnem. Samo pilence da li bi moglo. Ne, ona je previše malo, ali ova kokoška me iritira. O ne! Ti me zezaš. Ova lava je nešto najgore što mi se ikada desilo u životu. Iritirate me. Izađite, ajde. Mrš. A ti ostani, bre, volim ovo. Evo, 2 stakla. Ne. Dobro je, ljudi mogli da ispljuva gore. Za malo. Skači dole kod ovčica.
A vi me jedine shvatate. Gde je ovo moje? Nemoj da se penješ gore. Nemoj da si tako glupa. Ajde, ulazi u tor. Ljudi, ja idem da spavam. Idem da pogasim onu lavu, baš me briga, znači... Neću ono da gasim, da uzmem onu vodu, već ću da napravim, da uzmem odavde. Napravit ću beskonačni bunar. Vamo, sa vodom. I vidite ljudi, ja ponovo nemam ništa. Ja sam ponovo običan. Evo ga. Izgašen je, ali da li je sve? Pošto ja mislim da nije i nije, sam rekao ljudi. Evo tamo. Ok, ljudi, barem imamo obsidijana, ali... Jep. Izgasila mi se voda. Rekao sam da ću napravim beskonačni bunar. Sad ću ga napravim. Vidite ljudi. Ali... I ja uvijek zaboravim da napravim ovaj bunar. Napravit ću ovaj jednostavan. Tu. Bucket. I još jedan bucket mi treba. I bam. I bam. Yeah, bitch. Sad imam beskonačnu vodu. Idemo ovo da pogasimo svakako. Trebam neki pikeks i sve ponešto čekao se sam imao iron. Ljudi. Izvinite zbog ovoga, ali zaista moram. Znači, iskoristit ću kreativni mod. Ja ne mogu, zaista ovo nije fair. Mislim, sve ću sad lepo da povratim. Da povratim. Znači, sad sam imao iron mač, iron pickaxe, iron sekiru i iron lopatu. Da, iron lopatu sam imao. I celo iron odelo. I ovdje to. Dobro, to je celo iron odelo. Dobro. Tako. Što sam još imao? Imao sam jedan tepih. Znači ovako ću svakako ljudi. Kad god umrem. Mislim ako upadnem u lavu, stavim ću u kreativnom da povratim sve. Evo, semenčica. Sam još imao, ljudi, ja mislim da je to što sam imao. I ljudi, ako vam se video klip, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekoj sljedećoj epizodi. Ćao! Op! Pa zašto mi ovu rakeću dole? Vidimo se.